Ne dam ti, ja ga nosim. Izađi sa. Eto, to su zovu sister problems. Ako želite da vidite moju sestru u nekom narednom videu, ne može! Kako? Žalim se. Ukoliko želite, također mi pišite dole u komentarima. Dobar dan i dobrodošli u moj današnji video. U današnjem videu sa vama sam htjela da podelim neke moje jesenje favorite. Ja sam ovdje pređala proizvode ko uskršnji, onako, ko jaja uskršnji. Tako da će mi biti tu. Svaki proizvod ću da vam pokažem za šta sam ga koristila. I da ne bi odugovlačila ovaj intro, ja se nadam da ćete lajkovati ovaj video, da ćete se subscribe-ovati na moj kanal i hajde da počnemo. Dobro, znači prvi proizvod koji sam htjela da podelim sa vama u pitanju jeste Hada Labo. Videli ste ga u prošlom videu, sam ga stavila da to stavljam prije šminkanja. Ja sam zaista zadovoljna ovim serumom. Uglavnom, svi govore da je ovaj serum jako dobar. Ja sam mislila, pa dobro, mislim, ako svi govore ne znači da je dobar, mislim, šta ja znam. I onda sam ga uzela da ga probam i mogu reći da sam zaista jako zadovoljna. Znači, nema miris i jedna stvar što je jako dobra kod njega jeste što jako brzo upije, a ne ostavlja onaj težak osjećaj na koži, tako da je doduše, upravo sam skontala da baš ne znam neku razliku između seruma i losiona. Imam osjećaj da kad kažem serum, da je to kao nešto magično što sam otkrila, od čega mi jako lepo izgleda koža i onda mi sve serum za lice. Tako da je ovo serum koji sam ja koristila tokom jeseni, uglavnom pre šminke, i lepo mi hidrira kožu, a znači ne ostavlja mi onaj težak osjećaj na koži. Obukla sam ovaj džemper, prokupat ću. Sljedeći proizvod koji sam koristila jeste ova pena za čišćenje lica. Ja sam inače osoba koja će uzeti sapun i sa njim skinuti šminku. Mada, u posljednje vreme sam krenula da vodim računa, jer ono što mi ovakva koža sa 20 ne znači da će mi biti i sa 30 i sa 40 godina, tako da ipak bi trebala da povedem računa da je koliko toliko da je čuvam u ovim 20 godinama. Ovo je, znači, kao pena za čišćenje lica, ali ima u sebi vitamina C. Jako dobro miriše, znači bukvalno miriše kao naranđa. I meni se kod ovog klenzera mi se jako sviđa to što jako lepo očisti lice, a nema posle toga, znači bude čisto lice, ali nema posle toga onako da škripi koža, a ja to ni ne volim. Jer imam osjećaj kao da sam onda sva ulja skinula sa ove kože, tako da jako je u principu i nije blag i blag je. Uglavnom, meni se dopada, jedino da ne čistim oko očiju sa njim, zato što zna da pecka. Uglavnom, što se tiče čišćenja lica, on je fantastičan. Sljedeći proizvod koji sam htjela da vam pokažem jeste ovaj Draviton hijaluronska kiselina za lice. Znači, ja ranije nisam, kažem, vodila toliko računa, najobičan baby kremu uzmem i to je to. Međutim, u posljednje vrijeme sam baš krenula da vodim računa šta stavljam na svoju kožu i mogu reći da mi se ova hijaluronska kiselina mnogo dopada. Također, isto kao i Hada Labo, jako brzo upija. Što mi se jako dopada jeste što dobijete onaj instant glow efekat. Znači, toliko lepo izgleda koža posle toga da bukvalno ne moram ni da stavljam puder na nju. Dobro, do duše stavljam puder zbog tena, ali nije to sad bitno. Koža je fantastična posle ovoga. Ja ne stavljam ovo na cijelo lice, znači ja stavljam samo na tu T-zonu, stavljam ovde, znači, kod... Znači, stavljam ovde kod obrva, stavljam okolo nosa, stavljam ispod i u principu ispod na ove podočnjake i jako sam zadovoljna ovim serumom. Sljedeći proizvod koji mi se mnogo dopada jeste ovaj Vichy gel. Ovo jeste Mineral 89, iskoristila sam već 2 pakovanja, mnogo mi se dopada, pogotovo preko leta, zato što jako hidrira lice, a pošto ne nosim puder, gledam samo da skinem i da ga stavljam, zato što mi se jako dopada kako daje one kao, daje jako ujednačen ten, a opet sa druge strane
daje i one, znate osjećaj kao kada stavite primer, pa kada onako bude lepo glatko. Bukvalno takva koža bude lepa i glatka i sjajna i divna posle ovoga, tako da se meni ovo mnogo dopada, pogotovo preko leta, kada mi lice jako, čuvam ja svoje lice, ali nekada se desi da zaboravim da stavim SPF i onda mi onako malo izgori na nekim mestima, uglavnom jako brzo obnavlja kožu i hidrira je i daje jako lepo ujednačen ten, tako da mi se ovo mnogo dopada. Zatim, sledeći proizvod, znači, ovo je proizvod koji sam ja otkrila u Zelenoj apoteci i to je zapravo listala sam na Instagram i tu sam videla neku devojku da ga je stavila i ja sam onako kao bila kao gde to indijsko može da se kod nas kupi i baš sam odlučila da hoću da probam taj proizvod, pošto ja što se tiče kosi, ja verujem u sve indijsko, znači one sa onim njihovim kosama dugim 20 metara, ono sigurno nešto radi, neki serum za kosu. Uglavnom proizvod o kome pričam jeste Brahmi Amla ulje. Ovo ulje sam ja kupila u Zelenoj apoteci za 300-400 dinara, tako je neka cena. Uglavnom, ovo je ulje koje traje i traje i traje i traje. Ja ga imam, evo, ovo je već 4. mesec kako imam ovo ulje i ja ga stavljam u svaku domaću masku za kosu, znači svaku. Namažem, izbegavam do duše da ga baš stavljam na teme, zato što se jako osjeti, jako smrdi i onda će me ostati u kosi u narednih mesec dana, ali jedina stvar, da, eto, što se njega tiče jeste što ima taj jako intenzivan miris, ali što se tiče efekta kose posle ovoga, znači, kao da ste radili botoks kose u nekom frizerskom salonu, fantastično i zaista je kosa posle toga jako sjajna. Jedna stvar oko ovog ulja jeste da piše da podstiče rast kose. Iskreno, stavit ću vam preko ekrana sliku moju kosu, bukvalno kako mi je porasla za pola godine. Samo korišćenjem tih ulja i pravljenjem tih maski, tako da, što se tiče toga, rekla bi da pospeša rast kose. Naravno, to nije jedini faktor kada hoćete da vam kosa izraste, ali ja sam jako zadovoljna sa ovim uljem. Sledeći proizvod koji sam htela da vam pokažem, isto se tiče kose, to je proizvod koji sam ja koristila i ranije i nisam baš bila nešto jako zadovoljna njime, zato što mi možda je malo težak za kosu, ali sad sam krenula da ga koristim kako možda malo više kosu, kako se možda malo više peglam, uvijam je da bi sredila kosu za video. Proizvod o kome pričam jeste LC Dream Long. Uglavnom, ovo je kao krema za kosu i ima zaštitni faktor u sebi, odnosno koristi se kada hoćete da opeglate kosu ili da je tretirate, da vam malo sačuva. Doduše, ne radi baš toliko kao da ćete sačuva, ali u svakom slučaju, znači, sačuvaće. Ali u svakom slučaju štiti kosu do 180 stepeni. U principu ja ovo stavim pre nego što ću da se peglam ili da uvijam kosu. Ja malo nakvasim kosu. Zapričala sam se. Znači, pre nego što ću da peglam kosu, ja je malo nakvasim, stavim malo ovoga, nemojte da preterujete, zato što zna da kosa onako pada i bude ufronslana i u stvari umesto da dobijete dobar efekt, vi ćete dobiti loš efekt od ovog proizvoda. Tako da, meni se dopada pre tretiranja kose i fino miriše, tako da to je bilo to. I poslednji proizvod za kraj sam htela da vam predstavim ovaj proizvod. Ovo je Revolution Conceal and Define. Iskreno nisam baš neko ko nisam toliko bila za proizvode za ove lice, ne znam ni ja iz kog razloga. Uglavnom, kupila sam ove kao korektor. Ovde kaže da je to i puder, međutim ja ga ne koristim tako.
Kupila sam ga u Aleksandru i videli ste ga u prethodnom videu, sam ga stavljala. Znači, ja stavim tu, stavim na malo ispod jagodica da taj deo zasenčim, koristim ga znači kao bronzer i meni se jako sviđa i bukvalno mi stoji tokom čitavog dana i ne mrda. Znači, meni se to jako dopada što, na primjer, mogu da se našminkam ujutru, da budem čitav dan negde i da posle toga da dođem kući i da i dalje imam taj korektor na licu i daje jako lepu boju, lako se razmazuje, ako ga brzo razmažete, ako ga stavite i onda vam odstoji neko vreme, dobit ćete fleke, ali ukoliko ga odmah razmažete, ja nisam imala nikakav problem sa njim i pakovanje je krajnje praktično, jer ne morate da koristite uz tu četkicu, samo imate ovu četkicu na kraju i meni se to jako dopada. I to bi bilo sve za ovaj današnji video, jasniji favoriti što se tiče kozmetike. Ja se nadam da ste uživjeli, da vam se svidao video i da ste videli neke proizvode koje možda planirate da kupite ili koje ste mislili da kupite, pa da sam vam ja sada rekla neko moje iskreno mišljenje o tim proizvodima. Takođe, nadam se da ste lajkovali ovaj video, ako niste, sačekat ću. Lajkujte ovaj video, subscribeujte na moj kanal ako već niste i vidimo se u nekom narednom videu. Zdravo!